Učiteljice, prelepo je ovde, još nije počelo, a već smo svi oduševljeni. Evo da nam kažete šta će se događati danas. Mi danas proslavljamo Dan porodice, 15. maj je proglašen Danom porodice i mi želimo da porodicu u školu izjednačimo zato što ni mi ne možemo bez porodice, naše dece, niti naše deca mogu bez nas i zbog toga smo odlučili da obeležimo ovaj dan. Kao što vidite, prepuno je, roditelji će se igrati sa decom, imamo plesne numere na kojima će roditelji morati da ustanu, da odigraju zajedno sa decom, deca imaju program posvećen porodici i nadam se da ćemo uživati svi. Ovo je možda prilika da se konačno roditelji sretnu sa decom s obzirom da su na poslu, stalo negde u žurbi. Naravno, roditelji su uvek u žurbi, ali onaj ko želi, on uvek naće vremena za svoje dete i neka poruka roditeljima bude da treba da uživaju u svojoj deci sve dok im deca dozvoljavaju, dok prosto ne porastu i odu svojim putem, zato neka uživaju. Mi smo eto srećni što zbog posla možemo da uživamo sa decom celog života. E sad, hajde ovako da bi videli atmosferu. Ko sve ovo organizuje? Ovo organizuje tim sedmica, tim učiteljica koje radi u ovoj školi. To su Natali Stanković, Aleksandra Jovanović, Divna Vidanović, učiteljica koja radi u izdvojenom odeljenju staničenju Sanjica Stojanović, učiteljica Snežana Aleksić koja radi takođe staničenju. Ona radi u Crnokrištu. Zatim Svetlana Ćirković, učiteljica četvrtog razreda i nadam se da nisam nikoga zaboravila, uglavnom sedam nas ima tim sedmicom. Ovo vaša nije prva akcija, pretpostavljam? Nije prva akcija, mi smo imali uskršnju akciju, pravili smo džinovska jaja, radionice su bile posvećene tom prazniku, takođe porodičnom prazniku i radionica je bila vrlo uspešna, produkti i dečje grada su bili okačeni svuda po školi i ovo će verovatno biti uspešno. Nećete ovde stati, čekate novu priliku? Naravno, nećemo stati. Svaka prilika je novi izazov za druženje sa decom i sa roditeljima. Bravo.